Ajde, ajde. Ajde, ajde, još. Ajde, to ti. Tucite se, to, ajde. Ajde, još. Rajko, ajde. Ajde, obori ga. Ajde, Rajko. Deri se. Ajde, zagrlite se sad. Zagrlite se i poljubite se, ajde. Stari, kakav smo? Kakav smo? Dobra ste. Stari, kakav smo? Vidjet ćeš posle. Sad ću vam da me zakolje. Ko će te zakolje? Ti, će te zakolje? Ajde, zagrlite se, ajde. Ajde, A gledaj, ode ti mali. ja gledam.